Prelazimo na definitivno iskusnije borce, Oleg Zinovev protiv Krsta Bukumirića. Jeste, definitivno je na strani obojica ovih boraca iskustvo, to govori sam skor. Po sedam profesionalnih borbi imaju i Krsto Bukumirić i Oleg Zinovev. Oleg Zinovev iz Moskve je mlad momak od 22 godine iz kluba Vitez. Visok 186, težak 78 kg. Naš Krsto Bukumirić, nekada mu je bio nadimak Pitbull, je imao zaista odlične borbe nekada baš na Besta Fighting Championship na takođe u klubu Mozart MMA Akademija. Jedan naš zaista mnogo, mnogo dobar borac. Vidjet ćemo šta će ono sluči da uradi. U ovom trenutku za Srbiju prilično lošim skorom. Ovde vidim da Oleg Zinovev ima mnogo, mnogo veće raspon ruku od Krsta Bukumirića. 191 naprema 178. Moskovljanin Oleg Zinovev, 22 godine ima, radi za Vitez klub. Ovo je meč koji se radi u kategoriji 77 kg, welter kategorija. A prema oktagonu sada će krenuti Krsto Bukumirić. Bukumirić je izuzetno agresivan borac koji u ring ulazi sa namerom da meč završi prekidom. Razdorni udarci i snaga su glavni aduti ovog borca koji ima zavidno iskustvo u mečevima sa borcima iz Rusije. Do trijumfa najčešće stiže nokautom, a u poslednje vreme pokazuje veliki napredak u parternoj borbi. 4 pobede, 3 poraza za Krsta Bukumirića, 24-godišnjeg Pančevca koji radi za Mozart MMA Akademiju. Prati pogledom Oleg Zinovev, Krsta Bukumirića. Naravno, i jedan i drugi imaju solidno iskustvo za MMA ring, 7 mečeva, to je solidno iskustvo. Prate borci reakcije svojih protivnika, njihov pogled, njihove pokrete, koliko su nervozni, koliko su fokusirani. Čak je ugao Olega Zinoveva prvi Fedorov trener. Šampion Rusije u rukopašnom boju. U svojoj karijeri zabeležio je 4 pobede i 3 poraza. Nosilac titule Master sporta. Dame i gospodo, Oleg Zinovev! U plavom uglu, borac iz Srbije. Klub MMA Akademija Mozart. Visok 1,80 m, težak 77 kg. Pred svojim sugrađanima najavio je spektakularnu pobedu. U svojoj dosadašnjoj karijeri zabeležio je 4 pobede i 3 poraza. Dame i gospodo, Krsto Pitbull Bukumirić! Krsto Pitbull Bukumirić protiv Olega Zinoveva. Sponzor meča Amnesija Cafe Club. Pravila. Borci, pravila znate. Slušajte moje instrukcije. Kada kažem stop, Dejan zaustavite Tešić borbu. I u ovom meču biće sudija u oktagonu. Ugao. Krsto Bukumirić
prvi profesionalni meč odradio 2011. protiv Đorđa Berića. Radio na Tesla Fighting Championshipu 1, izgubio od Slobodana Maksimovića. U ovaj meč ulazi nakon poraza od Dmitrija Kroma u aprilu 2013. Bilo je to u okviru Pro FC 48. Izgubio je polugom. Ustrman. Stefan Bukumović, Krsto Bukumović, Ustrman. Verovatno prekid. 45 sekundi. 45 sekundi, kao i njegov brat. Kao i njegov brat, baš tako. Kao Stefan Bukumović. Znači, ovaj direkt skoro da niko nije mogao ni videti. Krsto Bukumović je krenuo snažno, agresivno. Krenuo je onako kako treba da se krene u meč, ali ovoga puta nije imao sreće. Jak jedan udarac Olega Zinoveva, koga ćemo još jednom videti. Krenuo je odlično Krsto Bukumirić. Evo ga, ovo je bilo uzdrmano. Preko ruke je pogodio Zinovev, krenuo je praktično na udarac Bukumirić i... To je bilo to zapravo, samo taj jedan udarac. Na najnezgodnije mesto dobio udarac Krsto Bukumirić. Od udaraca u predelu iza uha praktično... Najčešće se instantno odlazi na pod jer se narušava taj centar za ravnotežu. Eto, to je upravo to, baš iza uha. Bilica iza uha, šalju. Oleg Zinovev, nema šta, majestralno. Pobeda broj 6 za Moskovljanina. Čućemo sada Olega Zinoveva. Veoma si ostvario jednu veoma brzu pobedu. Pokazao si izuzetnu udaračku tehniku. Koliko Vladimir Voronov ima udela u tome? Владимир Михайлович был моим одним из самых первых тренеров, вот, и как бы ему я обязан вообще тем, что как бы я пришел в ММА, как бы, ну, этот человек мне посвятил вот этот вид спорта, вот. Svi sa kojima sam do sada sarađivao su imali velikog udela u tome. Zahvalan sam mom protivniku, koja je bila brza pobeda i drago mi je što sam na taj način došao do nje. Dame i gospodo, pozdravite Olega Zinoveva.